avanture u kosi vetar dok jaže kroz dan. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, o tu je njen san. Dok srećna jaše svoga konja, ko da krila ima ona. Srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume, dovedi ljudi se svi. Lenin ranč. Povreda. Izjelicu. Rešila si da poneseš hrane za celu četu? Ne, nego dovoljno hrane za 2 ale. Inače, gde li nam je druga ala? Znajući ga sigurno još spava. Hugo, gledaj me kad ti se obraćam. Iz istorije i geografije si sve gori. Iz francuskog se uopšte ne trudiš. Poslednji sastav ti je prepun grešaka. Nisam stigao da ih ispravim. Hugo, imaš sve gore ocene iz svih predmeta. Moraš se popraviti. Stalno misliš na druge stvari. Znaš o čemu pričam. Stalno si na ranču. Vikendi, raspust, svako veče posle škole. Dosta je. Od sada. Prvo učenje, pa tek onda izlasci. Dobro, tata, obećavam, ali danas idemo na izlet i drugari me čekaju. Pošto ste se već dogovorili, može. Ali da si ovde u 6 sati, a sutra domaći zadaci i dopunska nastava. Jasno? Računam na tebe. Hvala, tata, obećavam, imaj poverenja. Ali pazi, ako se ne vratiš do 6, gotovo je. Odvešću karamelu u konjički centar. Hajde, Ana, nećemo ga čekati ceo dan. Leno, Anđelo, čekajte, eno ga. Znaš li koliko je sati? Krenuli smo bez tebe. Žao mi je, otela me je banda devojaka i tražila mi je autogram. Šta ću, to je to. Ne izmotavaj se, zavodniče, bolje ustaj ranije.